Dea Pobednica juče je po drugi put boravila u našoj opštini kako bi što više ljudi čulo njenu potresnu životnu priču. U etnobostavci Filip Višnjić u Višnjićevu organizovana je tribina o bezbednosti u saobraćaju pod nazivom Budimo bezbedni, na kojoj su pored Deje Đurđević učestvovali i Aleksandra Slavuljica ispred Ministarstva unutrašnjih poslova i Igor Mihajlović, saobraćajni inspektor. Poznata TV voditeljka Deja Đurđević doživela je tešku saobraćajnu nesreću 7. februara 2019. godine u ranim jutarnjim satima, u kojoj je gradski autobus otkinuo levu ruku. Nakon mukotrpne njene borbe da preživi i borbe lekara da joj spasu ruku, osnovala je udruženje Budimo bezbedni, putem koga prenosi poruku ljudima koliko je važno da u saobraćaju budemo pažljivi i skoncentrisani na ono što radimo. Nas je zanimalo koliko se njen pogled na život promenio nakon nesreće. Mnogo. Mlada, radila posao koji radim, javni posao koji sam htela posle fakulteta, negde juriš za karijerom, juriš za uspehom, stalno razmišljaš o emisiji, o tome ko je u gostima, ko će biti, kako će izgledati i sve ostalo, a negde ceo svoj život posvetiš tom poslu i jurnjavom za nečim. Da li je to karijera, da li je to sportski uspeh, da li je to bilo šta? I negde sam najviše podrazumevala svoju porodicu, u smislu, volim ja njih, tu sam, ali sad imam prečak posla, ali možemo za 15 minuta, ali možemo za sat vremena. Sada te neke trenutke mnogo više cenim. Ja mislim da sam im sad postala dosadna, koliko im govorim da ih volim. Mislim da sam im strašno dosadna posla. U početku im je bilo sjajno, verovatno, jer sam ja neki zatvoreni tip, a sada mislim da sam im strašno, ali čisto želim da ih dokažem, jer negde shvatiš da kreneš na posao i u sekundi možda ne možeš više nikada im se obratiš. A nisi možda rekao nešto što si hteo. I onda mi se čini da sam nekako više privrženija najbližima i da sam više privrženija ljudima. I zato sam i napravila čitavu ovu kampanju za bezbednost u saobraćaju, jer prosto želim da budem više društveno odgovorna. Želim da se više posvetim čitavom društvu, društvenoj zajednici i ljudima. Ne projektima, nego baš ljudima. Mislim da me u tom smeru promenilo. Da li je promenjen i odnos prema poslu? Jeste. Promenjen je odnos prema poslu u smislu mora da bude sve profesionalno, na posao se, ne znam, sve to ostalo isto, ali teme gledam iz drugačijeg ugla. Teme sada više gledam iz ljudskog ugla i iz onog šta treba to da donese. Negde čini mi se da je možda i drugačije vođenje, mada ljudi kažu da im se mnogo više dopada. Sada Deja posle saobraćajne nezgode kako vodi i sve ostalo. Da li zato što sam odrasla, da li zato što se nešto tu sve promenilo, a čini mi se da valjda kad promeniš te pogled na život, onda se sve promeni. Na juče održanoj tribini o bezbednosti u saobraćaju poslata je snažna poruka svih učesnika da se pitanju bezbednosti u saobraćaju mora poklanjati veća pažnja kako bi se makar malo smanjile poražavajuće cifre koje pokazuju broj nastradalih i poginulih u saobraćajnim nezgodama. Veoma je važno i stalno treba podsjećati ljude na to koliko brzina, alkoholizam i nepažnja mogu biti kobni u saobraćaju.